О, Франческа, где ты? Бог, Фран, где ты? Пан Свук, где ты тражим? Добро, нисам ми рекла да идеш на зрак. Долазим. Добро, ти то стои. То ми нови шампун. Цуре то воле. Чекай. Хвала. Ја ћу. То је твоје? Океј, схваћам. Ти си пепељуга, ово је твоја ципела. А ти не буди љубоморан, није твој број. Daćeš mi cipelu ako ne želiš da te pretvorim u bundevu. Da, u pravu si. Ne želim ti se zamjeriti, dobra vilo. Znaš što, baš imaš stila. Perika ti je odlična. Ako ti tako smiješan, ostani s tim klaunom. Leone! Što se smiješ? Daj mi to. Dopusti mi. Što je to? Nova violetina ljubav? Daj šuti. Daj mi to. Oprosti, šalio sam se. Cipela je staromodna, ali dobro ti stoji. Joj, ne trudi se biti smiješan, daj mi to. Daj mi to odmah! Jesi li dobro? Ti si... Što? Ti si budala, eto što si. Ma da. Idemo! Nati, ja sam... Idemo! Fran, što je bilo? Izgubila si cipelu! Da, jeste li vidjela Leona? Leon ti je ukrao cipelu! Ne, kasnije ću vam objasniti, moram ići. Violeta! Tata, što radiš ti ovdje? Došao sam te pronaći! Što? Došao si po mene, još je rano. Ne, nije rano, idemo kući, što je bilo? Zašto si bosa? Ne, bole me noge i željela sam plesati. Tvoja mama je radila isto, želiš plesati s tatom? Što to radiš, tata, što radiš? Sramotiš me, molim te. Dobro, idemo kući, ajde. Ne, čekaj, idem po Anđi. Što? Idem po Anđi. Pa ne, pusti Anđi, ona se zabavlja, pusti ju, idemo, ajde. Pazi, netko ti može stati na nogu, pazi. Česka, jel? Da. Ja sam Diego, mislim da je on tvoje. Da, gdje si ga našao? Na aerodromu. Imam isti takav, pa smo ih pomiješali. Cijeli dan sam te tražio da ti ga vratim. Ti imaš moj kofer, znači? Da. Jesi li otvarao moj kofer? A morao sam. Da nisam našao pozivnicu unutra, ne bi ni bio ovdje. Dobro, u redu. Tvoj kofer je kod mene doma, tako da... Možemo ići po njega, zar ne? Da. Možeš pričekati do sutra. Sutra ujutro ću ti ga donijeti. Dobro, u redu, ovako ćemo. Ovo je moja adresa, dobro? Čekat ću te. Dobro, zašto ne ostaneš plesati? Drugi put, može? Bok. Zašto ne ostaneš plesati? Naravno, smi se, ti ćeš ga sutra vidjeti. Slada ti je, za ne? Da, jako. Je li opa imao cipelu od vilu? Na tebi? U ne, u ruci, Fran.